Evo i ja snimam sve. Pa ti si Kristijane, moj brate, stvarno dobar čovjek i ja ti to ne mogu potvrditi zato što ne mogu, prosto. Ljudi, je vam falilo ovo lice? Jesi počeo snimat? Pa valjda jesam, apsolutno. Da, ali nisi nikom falio, jer te dva mjeseca nije bilo, niko nije pitao za tebe. Jedan komentar je došao, da iđu na kanal, ja ne znam šta je to, stvarno. Pa zato što je ljudima žao tebe što sam ti napravio prošli put, razumiješ? I ne žele da te sad ljudi, ne ljudi, radimo danas nešto što je meni jako blizu srca. Real Madrid. Rebuilding. Aha. Pola milijarde. Sad, ima prednost, ima nedostatak. A prednost je ta šta moću lako znat šta, gdje je napravit, kak popravit Real, jer pratim ovaj klub od 2009. i znam kak dišu. Druga stvar, nedostatak je to što on isto zna šta ja želim dovest, jer i on zna šta popravi u Realu. Tako da moram dovodit igrače na koje on neće uopće posumnjati da ću ih ja dovest. Tako da će biti jako teško, ne vrtimo točak tek smo zapisali igrače. Zapisali smo 8 igrača koje ja mislim da će on dovest. I to su ovi ovdje igrači, vjerovatno će ih dovesti u Real, ja mislim ovo ovdje ime dovodi sigurno, tako da eto, jesi pokazao ti igrače, molim tiđice? Apsolutno jesam, moj brate. Radili smo na njegovom kanalu Barcelona Rebuilding, to pogledajte obavezno, ja ne znam još uvijek šta se desilo, da li me prenku opet po drugi put, to ću vidjeti tek kad objavi video. Ali vidi Kristijane, ja tebe moram obradovat zato što... Aj. Prankovo te ili ne, ti si dalje prankan jer i dalje si u iščekivanju, tako da moj cilj... Pa da, ja ne znam, rekao sam, ako on izgubi, igramo Brawl Stars zajedno i snimamo, da. A on je izgubio, ali kaže da me prankao, da nije izgubio, tako da pojma nemam šta će se desiti, ali snimat ćeš Brawl Stars, tak i tako. Kristijane, da li ćemo da igramo sada Real Madrid, Kristijane? Oćemo, ulazimo unutra. Pola milijarde, oči. Kako pola milijarde, zar nije 500 miliona, po Bogu? Pa možeš i 500 miliona mi dat, nije nikakav problem, ono, ako imaš viška, brat moj dobri. Ta priča, ono. Ljudi, bacite subscribe i ako može... Da mi otrodi na majmuna, ono, jeli? Koliko lajkova da udari na ovaj klip? Čega? Da te gledaju malo češće, koliko lajkova da udare na klip? Ako znam, znali me jadi. Ko? Ako znam, znali me jadi. Ajde, recu prilike. Evo, neka bude 100.000 lajkova, brate, i dolazi. A brate, ne može toliko. Što da ne, brate. Dakle, Courtois je na golu Reala, tu je Mendy, tu je Fernandes. Kus prije došao do postave, pa ja ne znam šta da radim s tobom više. Pa kako? Kako je moguće? A stani, brate, imam jedan predlog da formaciju promijenimo, jer ne igra se ni meni tebi sa 4-1-2-1-2. Jer ne želimo da na Vinicius i Rodrigo igraju strajkera, što realno i nisu. Čekaj, da, to ćemo promijeniti sigurno. Ljudi, mijenjamo formaciju, stavio 4-3-3 attacking. 4-3, ti meni još ne rea... Dobro, da, tvoj kanal, tako da možeš. Moj kanal, tako da... Ako sam nešto postigao u životu, to da sam otvorio kanal na YouTube-u. To ti je ono da si pro gamer, jel'i? I sad sam pro gamer i sad mogu odlučit valjda nešto, brat moj dobri. Pa mogu valjda ja nešto predložit. Brat moj lijepi. Lijepi, tako je. Lijep si ko Ljutka. A bre, znaš li ti bre šta je Ljutka? Evo ga. Ljutka ti je na neko mnogo ljut. Tačno, to je ljuto paprika, na primjer. E da, mogli bi raditi nekad izazove sa ljutim papričicama. Pa, šta misliš meni je to odlično. Da. A kupimo blage. I lažemo da su ljute. Misliš to uradiš? Misliš stvarno tako? 4-3-3, attacking. Okej. Znači, ne diramo Fernandeža. Jao! Koga ne diramo? Nača, on je kapetan. Greo te. Znači... Znači, ovo realno. A dobro, svakako će FIFA dubaci sama Milita i Rüdigera preko njega, tako da... Misliš? Što predvodit, nećemo. Naravno, FIFA tako funkcioniše. Ti možeš imat 77 igrača kojeg dovedeš, ako je ovaj 78, stavit će ga preko njega jer je bolji rating, ono kad simuliraš. Dobro, tako ja ću pokazat ovdje još jednom šta mislim šta će on dovest. A ja moram paziti što ja dovodim jer on zna šta će ja dovest. Tako da ljudi moramo biti mnogo oprezni ovoga puta. Jel da? Da, i hoćeš pustit možda štoperica jer ja još uvijek nisam kupio iPhone. Znači, a nemaš sad kući, jeli?
Čekaj, meni stvarno to nije jasno, brate, stvarno. Brate, imam sat na zidu, kako da mu kažem da se upali. Počinjemo i srećno. Ček, šta? Počinjemo i srećno, brate, šta? Već si krenuo. Okej. Ja ne znam šta si ti, ja ne znam šta si ti meni mislio reći, ali ja sam tebi rekao, ja smo krenuli. To što tebi gledaj sad šta radim, ljudi gledajte šta radim. Zna, vi koji pratite ove rebuildinge, challenge ove što snimamo Iđica i ja, već znate šta se dešava. Šta se dešava? Pa ti još ne znaš normalno, ti si u neznanju, koliko on košta? Ja dovodim, jednog krasnog igrača. Krasnog Mbappe, a? Mm-hmm. Ma evo ti, boli me briga, šta će mi Alaba? A šta te boli briga? Šta Alabu ti ma, daje? Ma, traži me Alabu, šta će mi Alaba? Traži ti Mbappu čovjek, jeli? Vidio, ovaj neće biti krucijalan, pa kak to? A jeli? Pa kak to? A koja pozicija? Ma šta te briga? Aj čekaj, ajde sad mi reci, koja je pozicija, da vidimo da li dovodimo istog igrača. Neću, znate Šodman. Da nije desni bek možda. Nije. Nije sigurno, jel? Nije desni back, striker je. A jeli? Da. Aha, iz koje lige? A da, sada ti još kažem iz Tivta je, brate. A znaš kako, vjerojatno će to da promijeni da sam ga napisao jer nisam, tako da razumiješ, ako mi kažem. Nisi ga napisao, ako si ga napisao, znači neću objaviti video, eto. A bude li Holandžanin, brate, to je Meksikanac iz holandske lige, doći ti u Njemačku, doći te za uši, brate, kurim ti se. Nije! Nije, jeli? Jeli nije? A nije! Nemojte to, profesorka, nisam ja htio. Jeli, moguće da ludiš, sam ti jakak ime nesam, brate. Nisam, pa ne bi ja to nikad, jesam ti rekao da ne bi to nikad napravio. Ti. Za, kad bi ja to napravio? Znam te, tico, kad si Pilić bio, sran te bilo. Pa nikad ga dosta nisam potpisao. Pa znam da nisi nikad popisao za sve, postoji prvi put moj, brate, razumiješ? To pa dobro, brate moj, ali ono, ja sam isto mogu biti malo uvrijeđen. Ti si njega doveo 16 puta, do sada i svaki put me razvalio. Gospođo, ja ću da izađem. Ali da znate da sam iznenađen. I uvrijeđen. Iznenađen? I uvrijeđen. Malo ili puno? Uvrijeđen, puno uvrijeđen. Ljudi, zapratite me na Instagram, vidite donja crta kiko, donja crta. Ej, ali mi možeš dati novu ideju za nick? To mi se ne sviđa neka, kjete donja crta kiko, stavi... donja crta, brate. Te donje crte me ubiše, ej. Pa mogu ti nešto... A našao sam lika koji mi uzeo nick, ja. Kiko. Ima 25.000 followera i neki tamo poznat lik, šta ja znam. Znaš kako, ja ti mogu predložit nešto za username kiko smrat zapišeš. A nisam ni očekivao da ćeš reći nešto ono, šta? Ne znam stvarno šta ti kažem. Znam kojeg napadača dovodiš, brat. Pa već sam ga potpisao. Znam kojeg si dovoj napadača, brat. Kojeg? Vidjet ćeš. Kojeg, rec? Pa neću ti kažem, nećeš, jer sam ga vjerojatno napisao, tako da lagano. Nisi ga napisao. A koji, ajde koji moj ogledan? Šta meni još treba? E, znam. Au, ova igrač. Au! Eto što znam, ništa ne znam. Mislim da ću te opet pobijediti. Ti mene da pobijediš, jel? Sram te isti bilo. Jel on uopće može, da. On mene da pobijedi. I uopće ne košta puno, zašto on ljudi košta ovako malo? Ko? On bi trebao koštat puno više. Idem ja dovest, idem ja na zicer, brate, što ću se ja zabavat, koga ću dovest, brate, interesuje. Ja sam ti zapisao, znači sve moguće, ti tako dovedeš i zgubit ćeš igrača, eto. No, to je odlično. Eto. Dobro, ja idem na faktor iznenađenja, brate, razumiješ? Ono... Faktor iznenađenja, brate, Ronaldo, kako ti to iznenađenje? Pa jebi ga, brate, iznenađenčice, dovodim napadača koji ima 90... 84 overall. Da. Šta se naljutio? Da, 84, kako znaš? Pa znam kog dovodiš. Koga, aj reci. Čekaj, nemoj me zbunjivati, koliko imamo vremena? Koga da još potpišem? Mamo još 5 minuta i 47 sekundi. Joj, kog ću potpisat, ljudi? Joj, Miki, joj, treba mi neko, sebi da sve dana kad bi bio moj. Joj, Miki, joj. Daj mi vamo u sredini. Šta ću ja dovesti ovdje više, koja pozicija? A daj mi njega, star je već malo, aj daj ga. Daj ga. Joj, Miki, joj.
Pisalo se nekad prije davno da bi ovaj igrač mogao igrati u Real Madridu, ali ništa od toga. Jeli? Da. E neka si ti to rekao, Kristijane. Dok je bio još Hazard u... Mariću! Dok je još bio Hazard u Realu. Hazard, brate. Ali dok nije bio Bucko Hazard. Znaš što nejače, Eden Hazard je možda najbolje pojačanje Reala u istoriji, ono. Je, nemoj me u tu točku, molim te. Što, pa čekaj, je li stvarno bio dobar kad je došao? Pa ste ga ma, vi uništili. Ma, je bio dobar, brate, ja sam više dao Realu nego ovo. Nabrojat ću ti 10 igrača koje ste uništili. Nabroj 10 golova koje je postigo. Nabrojat ću ti 10 igrača koje ste totalno zgazili, brate. Ajde. Eden Hazard, Ricardo Kaka, Mesut Ozil, uništili ste ga totalno. E, nemoj me vrijeđat, okej. Okay. Luka Jović, uništili ste ga, zgazili ste ga. To nije čovjek igrao šta? Jel, nije igrao, ne ono uopšte. Uništili ste ovoga Greotana, brate, Bellingema ste uništili, brate. Što Bellingham, on za čovjek igra, zabija ko lud. Uništili ste čovjeka, duže, ne smije putem pa preći šamaraće na niko. Pa dobro, ozlijeđen je, malo je ozlijeđen, iskreno. Uništili ste njega, uništili ste... E, kamera mi se pregrijala, fuck, čekaj, pauziraj snimanje. Šta ti pauziram? Pauziraj snimanje, ozbiljno, no BS. Stalo ti sve. Pauziraj, samo mi facecam mi se pregrio. Pa ja idem dalje, ti... Ali nema facecam, brate, pregrio mi se facecam. Pa šta sad da radim? Pa pauziraj! Pa šta da pauziram? Snimanje na OBS. Na Streamlabs? Ej! Pa zašto nek ide dalje, šta? Bez facecama sam... nek ide, jel? Pa ja, ti sam nastaviš, ko da nešto će propustiti. Dobro, ajde, nek ti bude. Tako da lagano. Upalit ću ja za minut dva, samo se oladi malo. Tako da lagano. Pa kak ti se tak zapadalo? Zato što mi je klima, vrate, upaljena i ovamo je ova prostorija vruća i zagrijalo se. Pa ugasi klimu, ugasi klimu, ugasit ću klimu, seren ti usta. Evo, čovjek objavi 1200 video zapisala i ovako je amaterske greške se njemu dešavaju tokom snimanja. E moj, brate, iđice, ej. E moj, brate, ništa ti. E, koliko se ja derem, mene će izbaciti iz ove zgrade. Jeli, daj Bože da te izbaci, imamo još 3 minuta za dovođenje igrača, znaš. Okej, lagano. Ja sam završio s dovođenjem, svakako. Dobro, ja dovodim, sad gledaju šta ja radim, ti odmaraj. Taman, neka si mi rekao. Ti odmaraj, digni sve 4 u zrak i odmaraj. Ja dovodim zadnjeg igrača. I onda se čudi što ćeš izgubit. Pa, hvala Bogu. Znači, niš mi nije jasno. Hvala Bogu moj, brate, neka si mi rekao. E, koliko imamo vremena? 3 minuta i 30 sekundi. U stvari ne znam, brate, bio sam pauzirao vrijeme. Ajde, neka, prošle minut sigurno, računa je 2,5 minuta možda prilike. Pa šta da ja računam, znači u 19.13. Pa je. Šta sad? Ja sam završio dovođenje igrača, moj brate, tako da... Pa ti si završio, tebe boli uvod. Dovođenje, mogu li ja opalit ovo sad, neka još malo... Uuu, kako je vrela kamera, brate, stvarno ne bi vjerovao, brate. Pa kupi pravu kameru, ćeš da ti ja kupim. Pa kupi. Pa ja da prizivam igrača šta traži... Joj, golmana! Šta golmana ti traže, jel? Pa ima Courtois? Ima, brate, ima, kako nema. E. Pa ne jaš više šta ovo popravljat, realno. Pa realno, brate, dobro si rekao. Ljudi, izvinjam se za ovaj propust, ono... Čekaj, još jednog ću igrača potpisat. Aj, potpiši. Znam tamo. Koga. Ako si njega sad zapisao, znači... Koga ćeš dovest? A njega nisam ti on, ali sad sam pogledao, moram ga dovest, ali nadam se da ga nis napisao. Nadaš se, baš se nadaš. Ali moguće da je, no? Skroz je moguće da si ga napisao. Ono se baš nadaš, jeli? Ma brate, baš se nadam, eto. A stani, ono se baš u fulu nadaš ili se nadaš? Ma... Jel ti se spustio snimanje? Pa, nisam još kamere, brate, malo još vruća, razumiješ, tako da... Sačekat ćemo još minut dva, evo probat ću sad upalim pa da vidimo kako je stanje. Kako ti to kamera pregrije se, ništa pa, kamera mi, brate, radila je, jebi ga, pun kurac i... Ovaj, vruće u prostoriji, vrate, razumiješ, i zato da, se pregrijala. Da, kod vas je dolje 30 stupnje. Evo je, sami radi, vrate.
To, brate, vratio si se. Ja doveo 100 igrača, tebe nema. A tebe nema, ajde, čitaj nema koga si doveo da se opet ne pregrije. Čitaj koga si doveo. To je to, Marču. Neću više ništa. Marču. Dovod. Evo. Marču. Evo. Marču. Evo, idem. Courtois na gol. Dobro. Hakimi desno, Rudiger, Fernandez, Davis. Dobro. Nevjerojatno. Nisam pisao Davisa. Ne, brat. Valverde, De Bruyne, Bellingham. Dobro. Jimenez, Vini Junior, Rodrigo. Da, doveo si Santiago Jimeneza, realno to, brat. Da, čekaj, doveo sam ti Musialu, samo što ga nisam ubacio. Musialu sam doveo. Nisam ti nikoga napisao. Nis niko. Išao sam ti na sigurice. Nunez, Benzema, Mbappe, Griezmann, Lautaro, Zimen, Gabriel Jesus i Dušan Vlahović. Kako ću ja sad Musialu ubac, vam? Pa izgleda da nećeš. Ja sam doveo Courtois. Top. Nisi Musialu pisao. Ne, brat. Kakva ekipa, ako ovo bude ekipa Real Madrida kroz par godina. A Mbappe jesi napisao? Ne, sorry, jesam. Jesi, a? Zato nisam ti imam Buffet dovesti, kakav si ti, znao sam. Ajde, čitaj. Courtois, Alfonso, Davis, Fernandez, Rüdiger, Trent, Alexander, Arnold. Dobro. I Hakim ja sam doveo isto. Alfonso, Davis? Da. Okej, možeš ga izbrisati. Dobro, igrat će mi ovaj Hakim ili on interesuje. Pa dobro. Pa Modric, dobro. Valverde, Bellingham, Vinicius, Rodrigo i Haaland. Ja sam ti napisao Ronalda. Dobro. Mbappea. Dobro. Davisa, Van Dijka, Salaha. Dobro. Lea, Sona i Musialu. A nisi Haalanda, jel? Ne. A Nunjeza nisi isto, jel? Ne. I njega sam dobio, tako da znaš. Opremio si iđica, opremio si iđica, dobro, vrate, razumiješ? Dobar si, ali briši Davisa. Što će mi, svakako ima Mendija. Tako dobro, da me ne zanima ništa. Ajde, briši, gadni. Davonija, izbrisao sam Davonija. Šta vidiš koliko će mi Santiago imat golova, a jedno 50? Pa vidjet ćemo, nadam se da tebi neće da proradi jer ne znaš gdje da ga staviš, dikra. Da, ti ga staviš na CF ili šta? D. Ma de, ajde. Ozbiljno ti kažem. Ma de. Na CF ga stavim. Brate, i njega i njega i Zorin Cibruntek stavim na CM, brate. A kak ti ona pade na pamet? Jaj, ja ne znam šta ću s tobom stvarno. Ja ne znam, stvarno, brate, u čemu je problem, evo reci ti meni, što me vrijeđaš sad po rastoj osnovi, brate? Što me sad vrijeđaš po rastoj osnovi, jel daješ development plan? Dajem, brate, ja šakom i kapom, vjeruj ti meni. Pa daj onda i meni. A, neću. Top, ovo je sve riješeno. Idemo na 5-6, ajmo da vidimo kako ćeš izgubiti. Ti slobodno, ja moram ti da je bilo pepanove, brate, razumiješ? Pa brate, ne može, odgotovo ti. Dobro, ti započni, ćeš me čekati, ti diđamo odađe, brate. U cilju je tebi započeti jer će ti se kamera pregrijat, prijatelj moj. Pa slušaj, brate, to nije tema ovoga videa, razumiješ, tako da nemoj da se... Dobro, tema je da ćeš izgubiti. Nemoj da mi se posprduješ, ovdje stari sa tebe... Ljudi, do sad nismo na jednom rebilniku imali 700 lajkova. Ako je rebilnik bude imao 700 lajkova, Iđo snima sa mnom video opet odmah uskoro. Znači, čim dođe video do 700 lajkova. Može, sve smo se ja i ti, prijatelju, moje brate, slatki prijatelju, kralju dogovorili. Jel krećemo? Pa ti kreni slobodno, ja neću niđe. Neću, čekam tebe, hoću isto vrijeme da krenemo. Znači, idemo jun. 3, 4, sad počinjemo i srećno. To je to. Ajmo ga zgazi. Ajmo Barcelona do pobjede. Šta Barcelona? Pa ne radi o Barcelona. Aj zamisli da si uzao Barcelona opet. A šta nisa? Ja se čudim otkud mi Ter Stegen na gol, brate. Tebi je Luni na gol. Jel stvarno? Yes. Pa dobro, stavila je FIFA. Znači, krećemo nevjerovatno. A šta je Almerija ovako dobra uvijek? Almerija me dobila za malo. Meni 1-1. Da vidimo sada, hoće li se Erling Braut... Sada ne bude ono otkaz. Ako dobijem otkaz, onda stvarno s ovom ekipom, šta sam ja potpisao, sve ovo su u životu neće desiti u Real Madridu. E ovako, Pupo liži, ti da bi dobio moraš da osvojiš tripletu. Jer imaš bolju ekipu.
Točka zarez, doviđenja. Što je bilo, Kristijane? Ma, poraz od Atletico Madrida. U Madrida. Griezmann grab September player of the month award. Griezmann je odličan igrač, prije svega, on ti je igrao su sjedan. E, reci ti meni prijatelju, da idemo mi na Euro gledat. Pa ne znam ja idete li, reci ti meni. Pa ti ja gledaš bi... kod mene i ja i ti idem. A s onim kartama što smo kupili, jeli? Ne, s onim kartama što će nam ljudi pokloniti. Aaa, dajte nam karte ljudi, ako neko ima kartu u iškaz, evo, da donirajte mi kartu. Dajte nam karte, ljudi. Dajte karte, ljudi. Novi pasat ljudi, svaka čast ljudi. Ljudi, ej, ako daćemo karte, imaš kod mene smještaj, ja vozim bilo koji grad duž Njemačke. Šta voziš ti, brate, koji auto? Brate moj, vozim ti BMW-a. BMW-a voziš? BMW-a. Imaš ti par, ajde, čuš, kupi mi kartu. A ajde. Brate, stari BMW, ono... Kupi mi kartu, kupi... Jez, ne, nego su te častili, brate, ne sprdaj se. Brate, kupio bi kartu da je ima. Ljudi, pišite komentare ako neko je došao do karata za Europsko prvenstvo koje počinje za onak 3 mjeseca. Dakle, no kao od faza Lige šampiona protiv Chelsea-a, dobro, otkud Chelsea Lige šampiona... Joj, ne, protiv City-a. Meni je Chelsea došao. A ne, ovo će biti poraz, City će me izbasti, to će biti poraz. Ja sam dobio Chelsea 3-2. Jel moguće, a zašto je ova glupa FIFA? Ja ne znam zašto ti FIFA kriviš pored svega, se da, da. Ti FIFA kriviš. A ispo sam. Ti FIFA kriviš pored svega, rate. A brate, dovedemo ovakve igrače i oni sami porazi. Na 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 ne, ne, na ovo je otkaz, na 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 Alvaro Valješ, Alvaro Valješ te pozdravio što je potpisao Leverkusen sad, ako znaš ko je. 19-18 se pucala penal serija protiv Barcelone. 19-18 penal serija protiv Barcelone u finalu kupa. Ćuti, otkaz malo pali do mene, prvi maj crveni. Kristijane, 19-18 penal serija. Ćuti. Pobogu, dijete. Ćuti. Uleti ti. Ne moj, sta... Evo, pa nije moj. Jel moguće da sam u maju dobio otkaz? Jel moguće da si dobio otkaz, stvarno? Ljudi, ovo nije realno, stvarno nije realno. Pobjeda! Kristijane, Sivitiću, pomaziš me i tako dalje i tako dalje. Kristijane... Pa ti nisi dobio otkaz. Nisam, nisam. Ne, ne, nisam, nisam. Jao, povuđi na tabelu, vrate, molim te, samo da vidiš. Samo da vidiš koji se završio. Ja sam, evo, meni piše, se završio u poziciji broj 1, imaš 87 bodova, je li tako? Ti si završio prvi, imaš 87 ja bodova. Ja sam ti bio drugi, 88 bodova. Ja sam prvi s 82 bodova. Da. Kako ti prvi s 82, a drugi s 80? Pa neću da pričam, idemo a dalje. A dobro, ako se gledaju, ček. A? Ako se gledaju samo bodovi, ja sam bolji. Dobro, bolji si, svaka čas, vodiš me. Pobjedio si ovu seriju, to svaka čas. Copa de España, sam ti... Ajmo, super kup, sam izgubio u finale od Osasune, nevažno. A ne mogu ti ja vidjeti super kup. Ne važi se onda, znači nemaš dokaz do viđenja. Kop Španije... Kop Španije, ne znam, ispao sam u polufinalu od Sociedad. Ja sam dobio Barsu 19-18 u finale, na penale. Liga prvaka osvojio City. Liga prvaka osvojio sam ja protiv Barcelone. Tripleta, bato, tripleta. Ligu prvaka se osvojio. Tripleta, Ligu prvaka sam osvojio, druže. Znači, nije iđica vrana, liče. Nikad nećeš ja biti gaš, liče. Ja izgubio od City, ja. Znači, šalim se ljudi, mislim, ne šalim se, osvojio sam sve. Ja sam ispao od City, a u smini finali City osvojio. Pa realno, kad već ispadneš, bolje da ispadneš onoga koji je osvojio. Ili realno sam tripletu osvojio, mene to živo zanima sad. Čekaj, squad hub, a kak si ti tak bolji od mene, imam bolju postavu. Pa vidi, brate. A ne mogu sad ni vidjeti svoju postavu. Kod ti je napadač, brate? Ne mogu vidjeti sad niš, kak da vidim sad, čekaj, statse sam malo. Moj djete. Griezmann ili ima koji iz Reala, Vini je bio sa 18 golova. A Santiago Jimenez, a? Nema ga nigdje. Vidiš, on samo oko mene igra, samo ja umijem da ga podnesim, da mu dam taktike, šta da radi, a ti to ne znaš. Znači, ja sam ga otkrio, ja sam ga otkrio i samo oko mene igra. Kod drugih neće da igra. Čak je on se ludao više golova od njega, 10. O tome ti pričam.
Dakle, Vinicius prije 7 golova i 9 asistencija. Rodrigo 27 golova i 4 asistencije. Haaland 25 golova i 4 asistencije. Valverde 7, Modrić kao lisac stari, što je stariji to je bolji kao vino, 6 golova i 15 asistencija. Ja ne znam što da kažem. Mislim da si pobjedio. Izgubio sam, nema veze, aj. Tripoleta, bajo! Još razmišljam da li da te prenka, ma neću, aj glupo mi ga prenkat sad ono... Nećeš kao je tebe što sam sad prenkao, jeli? Da, bit će naivan, naivno će ispast, neću, pobijedit ću ga svejedno i onda ovak fafnem glupo, e baš glupost, iskreno. Ljudi, samo moram da vidim, čekaj, kad ste dobio otkaz ti? U maju, onak, 15. maja. Ja u aprilu, brate. Šta? Šta? Šta u aprilu? A neću više s tobom igrat, brate, ne znam niš sad, ne znam ni... Još on to ljudi neće meni poslat sad na edit, on će to poslat sutra, jel ne znam ni kad. Ja ću sad, nemam pojma, da li sam pobjedio, da li sam izgubio. Ja ne znam ni šta ste vi gledali, ni šta sam ja sad gledao. Ja sam završio Deportivo Alavešu sa Samu i Rabahom i Buridijem ja i Solom. Ja sam Celto Vigo preuzeo od Rafe Beniteza. Jel stvarno? A šta si onda čitao video sral, šta? Da. Ljudi, to je to, šta da vam kažem. Uživajte u nastavku ovog savršenog dana. Raspalite like, odite tamo na njegov kanal, zapratite Iđica live. Live-a će, kaže, aktivno kad stigne. I zapratite nam Instagrame i to je to. Ilija, imaš šta za reć? Pa nek... Osim što si prevarant. I ne znam, ne znam šta ti kažem. Ovo su teške optužbe. Narod... Crne Gore, Srbije, narod Bosne, gleda. Hrvatske i Makedonije, Diđi, Slovenije će da vidi će istinu. Se narod protiv mene. Narod sve vidi. Eto, ukratko. I sve prašta. Apsolutno. Tako da, oprostite Kiku što ne znam li grafiju. To je to, hvala, doviđenja. A ljudi, a dobio sam brutalna pojačanja, čovječe, i svejedno otkaz. Šta sam trebao potpisat? Pa nisi trebao otpustit nikog, jer te nikog nisam pogodio, jel tako? Pa nisam nikog otpustio. Pa nisi trebao, eto. Jesi ti otpustio Davisa? Možda jesam. A možda i nisi. Da. Ljudi, ćao.